danas ćemo igrati na serveru koji se zove Minecraft. Šta ćemo igrati, to će odlučiti Fedar. Šta ćemo igrati? A poslije ću vam pokazati nešto o PvP-u. Danas ćemo igrati survival. Imam survival. U početku dobijete ekstra stvari. Da. Kako je terminit? Saintin. Onda se ne može TPA. Da li možeš prekinuti?